rešimo nejednačinu oblika razlomačka crta x na kvadrat minus 9, dakle x na kvadrat minus 9 kroz u zagradi x minus 3 što množi u zagradi x minus 4, zatvorena zagrada i sve to da je manje od 8. Ok, primećujemo da je u brojicu razlika kvadrata, tako da možemo ovo vidjeti kao x minus 3 što množi x plus 3 i sve to kroz x minus 3 što množi x minus 4 da je manje od 8. Kako se u imenicu nalazi izraz koji odgovara proizvodu izraza x minus 3 x minus 4, moramo obezbediti da ovo nikako ne sme biti 0. Dakle, x minus 3 nije 0, odnosno x nije 3. I x minus 4 nije 0, odnosno x nije 4. Dakle, to su dve važne stvari. Zašto je to važno? Pa zato što, recimo, može da vam padne na pamet, što je sasvim u redu, da skratite ova dva izraza. A ako bi oni pak bili nula, dakle ako zaboravite ovaj uslov, imali bi prosto pogrešno rešenje. Dakle, došli smo do toga da je x plus 3 kroz x minus 4 manje od 8. Mislim da ovo treba rešiti. Dakle, ovo je dalje jednako x plus 3 kroz x minus 4 minus 8. To minus 8 napisat ću kao minus 8 kroz 1. I da je to manje od nule. Pošto želim da svedem sve na isti imenilac, jasno je da će zajednički imenilac biti x minus 4, tako da ću drugi razlomak proširiti sa x minus 4. Tako da ću imati razlomačku crtu u imenilacu x minus 4, u brojicu x plus 3 minus 8, što množi u zagradi x minus 4, da je manje od nule. I sada je potrebno ovo lepo da rešimo. Dakle, opet imamo razlomačku crtu, dakle x minus 4, prepisujemo x plus 3 minus u zagradi. Dakle, ono što vam preporučujem prvo da prosto osmicom, odnosno pozitivnim brojem pomnožite zagradu, pa da se tek onda oslobodite. 8 puta x je 8x, a 8 puta minus 4 je minus 32. Zatvaramo zagradu i to je sve manje od nule. Dakle, ovo će dalje biti jednako, razlomačka linija, u imenicu imamo x minus 4, a u brojicu x plus 3. Minus ispred zagrade je menji znak svim u zagradi, dakle bit će minus 8x plus 32, da je manje od nule, odnosno razlomačka crta. Šta ćemo imati? Imaćemo x minus 8x, to je minus 7x. I imat ćemo plus 3 i plus 32, to će biti plus 35 i sve to kroz x minus 4 da je manje od 0. Možemo da izvučemo sedmicu u brojocu, dakle to će biti 7 što množi u zagradi minus x plus 5 i sve to kroz x minus 4 da je manje od 0. I sada dakle treba da rešimo ovu nejednačinu. Jasno je da izrazi od kojih zavisi znak jesu minus x plus 5 i x minus 4. Ova sedmica kao pozitivan broj ne utiče. Dakle, vi kada neki pozitivan broj pomnožite pozitivnim brojem, dobijete pozitivni i opet ako negativan broj pomnožite pozitivnim, opet vam taj rezultat ostaje negativan. Tako da ova sedmica ne utiče na vrednost izraza. Tako da ću ja prvo uraditi ovaj zadatak, dakle uradit ću ga tablično. Dakle, izrazi koji mi utiču jesu minus x plus 5. Prvo što se pitam jeste kada je minus x plus 5 jednako 0. Dakle, negde sa strane vi rešite minus x plus 5 jednako 0 i dobit ćete da je u tom slučaju x jednako 5. Dakle, i sada kažemo 5. Pošto je ispred x minus 1, dakle u pitanju jedna opadajuća funkcija, tako da bi ona nekako ovako izgledala, to znači da su ovde pozitivne vrednosti, a ovde su nam negativne. Dalje, imamo x minus 4, dakle x minus 4, kada x minus 4 jednako 0, opet to rešimo, dobijemo rezultat 4, pa četvorku pišemo ovde, dakle 4. Kakva je funkcija u pitanju, pošto je ispred x plus, dakle u pitanju jedna rastuća funkcija, to znači da su ovde vrednosti negativne, a ovde su vrednosti pozitivne. E sad, ono što ovde obavezno treba ubaciti je svakako sve što smo obezbedili, dakle šta x ne sme da bude. X ne sme da bude 3 i x ne sme da bude
4. Dakle, sada kada nacrtam onu rezultantu, odnosno sam rezultat, dakle, ono što moram svakako da ubacim je upravo ta četvorka koju već imam ovde, ali ono što takođe moram da izbacim je i ova trojka. Dakle, i trojka. I sada, dakle, gledamo znak. Plus i minus kada se podele daće minus, plus i minus kad se podele daće minus, plus i plus daće plus i plus daće ponovo minus. Nama je znak nejednakosti, dakle, takav da su nam neophodne vrednosti manje od nule, dakle, negativne, dakle, treba nam sve ovo, tako da će rezultat biti x element od minus beskonačno, jer idemo od minus beskonačnosti pa dokle? Do trojke, pa onda idemo od trojke do četvorke i kasnije unija od ove petica, dakle, od 5 do plus beskonačno. I kao što vidite da smo kojim slučajem zaboravili da navedemo da 3 nije ovde, dakle onda bi se upravo desilo da biste prosto ubacili, odnosno uvrstili tačku koja, odnosno vrednost za x koja nije tačna. Dakle, ovo bi bilo rešenje ovog zadatka.